Dejan ustao i priznao zašto je sve ovo uradio, dugo je skupljao snagu za to, vreme je da se sazna istina. Ivana Šopić je upravo ušetala u Belu kuću i započela novu emisiju pitanja gledalaca. Zašto nisi histerisao kada je tvoja Dalila opsedala cara i zašto si njemu želeo da zalepi šlag? Pročitala je Ivana pitanje. Razumem i svestan sam da u nekim trenucima nisam reagovao jer sam mislio da ona to nikad ne bi napravila. Ali eto, život me je naučio da treba da budem oprezan. Ne znam šta bih ti rekao, ne znam što se digla pompa oko šlaga. Ne može odgovor da mi bude konkretan jer ne mogu da vratim prošlost. Nemam tačan odgovor, bio sam u šoku, mislio sam je faza, ali kasnije se odvijalo kako jeste, odgovorio je Dejan. Zašto si Filipu hteo da zalepi šlag? Nastavila je Šopićka. Hteo sam prvo sebi, pa onda njoj, na kraju sam eto njemu. Bile su neke sitne provokacije, mislim da od mene jedino dvoje koje su od mene zaslužili taj šlag, ali ne ide, njoj da zalepim posle svega, naveo je Dragojević. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.